Wow, gde smo to? Da li smo došli u izazov? Hajde da otvorimo ove sefove. Ja ću otvoriti svoj. Wow, imala sam sreće. To su gumene oči. Ima ih baš mnogo. Sad ću ih pojasti. O, tope sa ustima. To je nevjerovatno. Poješću sve do kraja. Smislio sam nešto. Uzet ću i ja malo. Ne, to je moje. Pa dobro. A šta ti sediš? Otvori svoj sef. Naravno. Jej! Jao, šta je to? To je farma mrava? Moram je bliže pogledati. Joj, kako odvratno. Tamo je toliko mrava i svi trče tamo vamo. To je baš smešno, ali ti ih moraš pojesti. Hajde, hajde, počni. Prijatno. Nisam tako planirala da provedem vreme. Dobro, sad ću. Gurnut ću prst unutra. Jao, to je odvratno, užas. Gotovo, neću više. Sad ti, Ted. Okej. Da vidimo šta je kod mene. O, to je neki super pištolj. Pitam se kako radi. Šta? Moje oko se smanjilo? Zašto si to uradio? Baš si bezobrazan. Vrati sve kako je bilo. Dobro, sad ću pokušati. Oho! To je baš cool, tako si mala. Izvadimo odavde. Ej, neću da budem takva beba. Pusti me. Juj. To je bilo baš neprijatno. O, sada imam ogromne oči. Puno velikih očiju, to je super. Ovo ću jesti ceo život, o da. Blago meni. O, divno. A šta je ovo? O, ne. To su mali mravi. Odnose mi oči. Jao, sve su odneli. Kad su stigli? Hvala, moje mravi. Oči su super. Šteta. Hej, a ovo gde nosiš? Daj mi moje poslednje oko. Sad ću ti ga oduzeti. O, ima vas tako mnogo. To je tako teško. Juj. Kakva zanimljiva stvar. Možda promeniti podešavanja? Oho, ovo radi. Dobro došla nazad. Ti si prva. Možda ti? Pa dobro, ja ću. O da, dobio sam pakovanje čipsa. To mi treba. To je stvarno super. Jedva čekam da ih pojedem. O, tako hrskaju, cool. I ukus je ekstra. Hoću i ja čips. Sad ću te zaljubiti u sebe. Vidi kako sam lepa. Naravno, izvoli. Možeš pojesti sve. Sve za tebe, draga moja. Hoću i ja čips. A nisam ništa gora od nje. Tede, vidi kako sam lepa. Daj mi čips. Jill, jesi videla to? Baš je smešna. Pa dobro, ja ću pogledati šta sam ja dobila. Neka bočica. Oho, unutra je neka tečnost. Sad ću je probati. To je slatko, ali ništa se ne dešava. Čekajte, počinjem da blista. Šta? Ja sam postala princeza? O, da. Tako sam lepa. Sad ćeš ti mene vidjeti, Ted. Ej, pažnja. Ej, pogledaj me. A vidi kako sad izgledam. Ćao. Šaljem ti vazdušni poljubac, a ti mi daj čips. O, zaljubio sam se u tebe. Tako si lepa. Ej, daj mi moj čips. Evo, izvoli, ovo je za tebe. O, da, to je baš ukusno. A ovo je za tebe. Pa dobro, nekaj. A ja ću pogledati šta sam dobila. Šta?
Je li to pacov? U pomoć! Kako je gadan, sad će me pojesti. Šta je to na mojoj glavi? Jill, ne radi tako više. Ups, nisam htjela. Uzmi taj čips, posluži se. Hvala ti. Baš si dobar. O ne! Odakle je to ovdje? Kakav užas! Jako se ih bojim, spasite me. Ede, dugujem ti poljubac. O ne, gotov sam. Možda nećemo. Šta? Više nisam princeza? Kako tužno. Dakle, ko je prvi? Ne, devojke, sad sam ja. Dakle, šta je kod mene? To je Twix Cool. Obožavam ga. To je baš ukusno. Sad ću ga pojesti. Ted, daj mi malo, molim te. Ne, nema šanse. Sam ću sve pojesti. Da, nežna čokolada i slatki karamel. Topi se ustima, oduševljen sam. Pogledajte ga kako jede, cicija. Još moram polizati prste i to je to. Jesi čuo nekad za manire? Dobro, pitam se šta je kod mene? Uj, beli luk. Pa ne, neću to jesti, nema šanse. Eto, častit ću te. Neću ni ja. Ajoj, da li stvarno moram da pojedem to? Užas. Neću posle da smrdim na beli luk. To je nemoguće. Hej, skloni ga odavde odmah. Dobro, moram da se saberem i da uradim to. Jaka sam, mogu ja to. To je bilo odvratno, ali pojela sam. Samo nemoj disati na nas. Jao, šta je sa mnom? Stavit ću štipaljku na nos. O ne, šta će sada biti? Fuj, to je užasno. O ne, svestit ću se od tog mirisa. Ups. To je bio užasan trenutak. Nemoj više to raditi, neću izdržati drugi put. I to nije smešno. Hajde, otvaraj. Dobro. Da vidimo. Oho, neki prsten. Sigurno je magičan. Stavit ću ga na prst. I... Postala sam nevidljiva, cool. Gde je ona? Šta se dešava? Gde je ni? Ne vidim nikoga. Fantastično. Ojoj, i moj slatkiš je nestao. Kako to? Vidi. Tvoj beli luk leti prema tebi. Šta? O ne. Kakav užas. Nisam htjela da ga jedem. Dakle, sad će mi definitivno trebati štipaljka. Da, stigao sam. Ovo nisam očekivala. Ali gde ipak Annie? Mogu li da budem prva? Baš me zanima šta sam dobila. Da vidimo. Oho! To su VR naočare. Ovo nažalost nije jestivo, ali svakako je mnogo dobro. Wow, tamo je lepa slika. Da, ovdje je tako divno. Šta se tamo dešava? To su slatke jabukice koje berem u ovom divnom voćnjaku. Sad ću ih pojesti. Ima ih baš mnogo. Neke jabuke izmislila. Baš smešno. Dobro, otvorit ću svoj sef. O ne! Dobio sam larve. Šta ću s njima? O ne! Ove larve su tako grozne. Ne mogu. Odvratne su. Ne, danas nisam heroj, nema šanse da ih pojedem. Slušaj, Jill, imam ideju. Da vidimo šta će se desiti. Jedva čekam da pojedem ovu slatku jabukicu. O da, prelepa je. Čekajte, šta? O ne, šta je to? Povratit ću. O ne,
Sav sam u crvima. Kakav užas. Ko je to uradio? Baš ste bezobrazni. Sad ti otvaraj, hajde. Dobro. Jao, šta je to? Kraj izazova? Neću da imamo iste automobile. Šta se dešava? Jill, šta ćeš da uradiš? Pretvorit ću svoj ionako lep auto u nešto savršeno. Moj auto će biti roze boje. Izgledat će veoma slatko, baš kao ja. Tada će svi odmah znati kome ova lepota pripada. Pogledajte kako slatko. Moja lepotica ima čak i trepavice. A ovdje prelep nosić. Tede, je li sad priznaješ da je moj auto bolji? Nema šanse. I ja moram nešto da smislim. Tačno. Naručit ću sve potrebno preko interneta. Druže, sve već stiglo. Jesi hteo da središ auto? Da, tako je. Tako ću ga srediti da će Jill pasti u nesvest. Prvo ću ofarbati svoje auto u crno. Da, tako je. Pogledajte, sad izgleda baš brutalno. Ali to nije sve. Vreme je da ofarbam točkovi. A da bi izgledali još bolje, stavit ću šiljke i lanac na njih. Niko neće smeti da se približi mom autu. Ne postoji ništa lepše od vatre. Sad imam vatreni auto. Jill, već osjećam kako mi zavidiš. Što? Jel tako? Nema veze. Ja još nisam završila. Ćao, dragi moji followeri. Kako vam se sviđa moj lanac? A ove naočare? Ovaj auto je za pravog šmekera. Čekajte, šta to radi Jill? Ako Ted misli da se tu naša borba završila, jako greši. Lako učiniti auto lepim s polja, to može svaki. Ali moj auto će biti jednako lep i unutra. Sve će biti u jednom stilu, roze i slatko. Mogu ukrasiti volan, što da ne? Tako je mnogo bolje. U ovakvom autu nedostaje samo kućeta roze boje. Nažalost, kuće nije pravo, ali nema veze. A ispod retrovizora ću okačiti kisi-misi. Lepota. Vozit ću svoje medvediće u ovom autu. Imam ih baš puno. To je to. Sad mogu ne samo voziti ovaj auto, već i živeti u njemu. Naprimjer, mogu gledati svoj omiljeni Tarara. Odlično. Prokletstvo. Nema veze, imam par stvarčica kojima mogu ukrasiti svoj auto. Sva moja odeća izgleda cool. Što se samo ja moram lepo oblačiti. I moje sedišta isto to mogu. Još ću zalepiti što više dobrih nalepnica. Naprimjer, lobanje izgleda će baš stilski. Gledajte. To izgleda baš brutalno. A pozadi će stati moja omiljena gitara. I što više brutalnih detalja. Odlično. Sad imam najbolje auto. Ne bih nikad izlazio iz njega. Oho! Šta je, jel mi zavidiš? Jao, to je baš smešno. Devojke, pogledajte ovo. Oho, kakav veliki zlatni hamburger. Verovatno jako ukusan. Jeste li vi gladne? Pa zašto čutite? Jedan klik i nama će dovesti iste hamburgere. Ja sam rekla, gledajte kako brzo. Devojke, poslužite se. Prijatno svima. Ekstra. Momci, jel vam se sviđa ova pesma? Mislim da je odlična. Što? Znači, devojke ručaju. Divno. O, šta smo mi gori? Momci, sačekajte malo. Sad ću organizovati super ručak za nekoliko minuta. Gledajte, auto se zagreva bolje od svakog roštilja. Oho, svaka ti čast. Taman sam poneo sa sobom viršle i lepine za hot dog. Sad ću vam brzo spremiti najbolji hot dogovi. Gledajte kako se peče.
Deco, znajte da ovaj trik radi profesionalac. Ne ponavljajte to. Kakav miris. Pa jeste li spremni da probate moj hot dog? Uzmite. Šta? Znači i momci su ogladnili? Ali mi znamo da su naši hamburgeri ukusniji. Jel da? Devojke, gde ste nestali? Šta? Izdajce? Kako ste mogli da me napustite zbog ovih ludaka? Naljutila sam se na vas. Jutarnje vežbe su veoma zdrave. Naročito kad vam vaš auto pomaže da ih radite. Devojke, ponavljajte za mnom. 1, 2, 1, 2. Baš ukusno. Šta se to čuje? Aha, znači Jill se bavi sportom. Ja nisam ništa gori. Pretvorit ću svoju lepoticu u pravu teretanu. Imam veliki gepek. Samo što je unutra puno smeća, ali to nije problem. Sad ću kupiti sebi najbolji tegovi. Gde mi je telefon? Da, naručujem. O, stigli su. Joj, zašto tako teško? Jer su to tegovi. Napravljeni su za prave muškarce. Hvala ti, prijatelju. Sad ću se sigurno srediti kaletu. I počet ću odmah. O, momci, hajde vi sa mnom. Uzmite tegovi. Vežbat ćemo i sve devojke će biti naše. Hajde još. Bravo. I još malo. Oho! Osjećam kako postajem jači. I ne samo ti. Da, svaka nam čast. 250. Devojke, kako ste? O, hajmo kod ovih lepotana. Tako su jaki. Momci, pokažite šta još možete. Devojke, gde ste? Da li ste opet pobegli od mene? Gotovo. Očigledno više nemam prijatelja. Samo moj auto me nikad neće napustiti. Jill, i ja sam ostao sam. Slušaj, što ne bih vežbali zajedno? Zašto se samo svađamo? U pravu si. Ted, nisam mislila da možeš biti tako dobar.